Mrak. Daleki deo grada spava u svojoj nedostupnosti i betonu. Dok ja već počinjem u svojoj dosadi da brojim korake do ćoška, gde sam mogao da vidim sve, zbog čega sam verovao da je razlog mog rođenja i svih mojih postupaka, koraka i lutanja pogledom ka visinama meni neznanim i nepoznatim. Tamo sam je čekao. Čekao. Tako sam razum gubio. Tu sam čekao i mislio kako je dubok ponor očiju i ambisi svi iskopani neće biti dovoljni da izravnjaju do visine svih tvojih dubina, tajne i vatre mraka, svetlosti tvojih lepih očiju. Tamo sam te čekao. Inje mi je padalo po kosi i jakni. Postajalo je hladno. Nikada nije postojalo nazad. Nikada se nije izrodila sumnja. Nisam umeo drugačije i to vreme koje ne razumem nikada nije promenilo. Zemlja se pod nama hladila. Stajao sam sam dok sam ti zamišljao siluetu koju rađa magla. Bila si mršava, kosa ti je bila plava. Imala si zelene oči. Bila si tu, u noći svih početaka. Bila si crveno beloga. Bila si kiša i mrak, mesec i srebro, staklo i sjaj. Bila si led i beskraj njegove prozirnosti. Bila si kiša. Bila si noć i korak, i tama i zanos, i miris i mladost, i toplo i hladno. Bila si sve.